Rekao sam da ćemo danas nešto ranije krenuti sa gostovanjima od onoga što je uobičajeno, a to je obično nekih pola jedan, 20 do 1. Ja se uvek radujem kada vidim nekoga ko, moram uvek da hvalim, ko je zaista lep, u svakom smislu ispravan, utreniran i negde onako spartanski radi to što radi, voli pre svega i naravno tu rezultati ne izostaju i lepo je videti u vremenu kada čini mi se da naš lepši pol, naše dame, jesu nekako malo posrnule i više posrću za kafanama nego za, ne znam, ustajanjem u ranu zoru, treniranjem i uopšte zdravim životom. Tako da to daje na značaju onima koji žive suprotno. Milica Starović, naša olimpika, kajakašica, reprezentativka i ja mislim osoba za primjer. Dobro mi došla. Hvala, bolje vas našla i stvarno veliko hvala na ovako divnoj najavi. To negde prosto nije stvar neke elementarne, da kažem, kulture i profesionalnosti, nego i nekog ličnog mišljenja koje, ja bar smatram da ono staro pravilo da novinar ne sme da ima svoje mišljenje, je odavno prevaziđeno. Mislim da upravo treba uvek da ga ima. Nedavno si došla iz Turske, to je tek se vratila. Ja sam malo gledao one tvoje fotografije, ja bih rekao pripreme plus odmor, ili odmor plus pripreme, ili kako već. Znate kako, tu je naravno puno treninga. Probali smo 7 nedelja u Turskoj, u Antaliji, odnosno u mestu pored Beleku. I to je već naša baza za te veslačke pripreme, gde onako zbrišemo iz zime koja bude trenutno tada u Srbiji. Odemo, budemo ceo, provedemo februar i mart u Turskoj i tamo obavljamo taj veslački deo dok ne dođe lepše vreme kod nas. Sva sreća, pa takve stvari su nam sada omogućene i evo ovo je već koja godina za redom da možemo da onako se sprem naše konkurencije jednako spremamo, da imamo jednake uslove. I stvarno, vreme tamo nam je bilo fantastično i odradili smo baš odlične te bazične pripreme. Da, kada kažemo sada, uopšte pričamo poslednjih nekoliko godina, da li možemo reći da sada zaista eto, postoji neki koliko toliko zadovoljavajući nivo s obzirom da znamo da su ti pojedinačni sportovi, naročito i mislim veslanje, kajak i tako dalje, uglavnom nekako bili u zapećku, da sada ima osnova da neko kaže evo spreman sam da izađem na prvenstvo ovo ili ono, da ne mora to da bude, znamo da su Nikolina i Olivera čini se u kanalu trenirali, jeste. To je nedopustivo. Pa znate kako, mi iz tih, da kažem, manjih, nezasluženo da se kaže manjih sportova, kao što je kajak, mi smo uvek skromni, mi smo zadovoljni sa, pošto smo do sada stvarno radili uz pomoć štapa i kanapa, stvarno nas je vodila samo naša ludačka želja i entuzijazam ka uspehu i ka rezultatima, jer je stvarno sport veoma, veoma zahtevan. Sport, kao i svaki sport, zahteva mnoga i razna odricanja da bi se napravio rezultat na vrhunskom nivou, ali nekako kajak stvarno zahteva tu taj spartanski način života, ne samo treniranja. Bio sam slobodan da neke fotografije sam uzmem sa tvojeg Facebook profila. Dakle, vidim i tu neke fotografije za magazine, da kažem polumodne, polusportske. Pretpostavljam sada, pošto vidim naravno i svo to neko društvo tamo je u istom duhu, da ti već i nemaš neki osjećaj, da kažem, za pravo prijateljstvo sa ljudima koji nisu iz tvojeg sveta. Nemaš ni vremena. Pa znate kako, uvijek se kaže sličan se sličnom raduje i to je stvarno jedna velika istina. Pa prvo, ja ne bih ni imala vremena da upoznajem nekoga recimo u noćnim provodima ili tako nešto, zato što moj način života to ne može meni da dopusti. Znači, ja moram da ležem na vreme, da ustajem na vreme, da budem odmorna za svaki novi dan, jer imam po 3 treninga dnevno i tu nema mnogo prostora za neke druge aktivnosti kao što, na primjer, neki drugi ljudi mogu da žive i priušte sebi. Tako da to imam isključivo, eto, prijatelje. Nisam zatvorena, naravno, za nove ljude i nove prijatelje i poznanstva, ali to su stvarno onako nekolicina jakih, stabilnih ljudi oko mene koji u principu žive stvarno sličnim životom. Ne da su iz sfere sporta, ali je prvi moj verenik isto, ja kažem, jedan vredan mrav koji radi od jutra do sutra i prosto našli smo se i to tako funkcioniše. Apsolutno. Evo kada pričamo sada, govorili smo o pripremama, šta predstoji sada od takmičenja? Dakle, da li su pripreme uvek u istom terminu nevezano za sezonu takmičenja kada kreće ili se to prosto nekako tempira zbog forme? Pa uglavnom bude svaka sezona nama veoma, veoma slična. Po takmičenjima, mislim, i u tom takmičarskom kalendaru. Znači, mi imamo svake godine i evropsko i svetsko prvenstvo. Jedino svetsko prvenstvo nemamo u olimpijskoj godini. Dakle, prošle godine ga nije bilo, bilo je samo evropsko.
Tako da nas ove godine čeka i Evropsko i Svjetsko prvenstvo, a ono što mi je izuzetno drago da mogu da kažem jeste da će se ove godine Nadi Ciganli održavati Evropsko prvenstvo za juniore i mlađe seniore, znači do 23 godine, gde nećemo mi nastupati stariji reprezentativci, ali ćemo biti tamo da bodrimo naše mlađe kolege i održavat će se Svjetski kup koji će nama biti izrazito važan jer se na njemu određuju discipline koje mi želimo da veslamo i ko će pobediti. Da, ono što hteo da pitam, negde mi uvek ovako lično me intrigiralo kada gledam trke i tu uglavnom bude na, ne znam, nekim rekama. Ima li razlike u tome koje u kojoj stazi zbog nekih možda matica, zbog drugačijih i kako se to određuje uopšte? Ima mnogo veze. Naš sport je sprint kajak na mirnim vodama, ali te mirne vode uglavnom nisu baš tako mirne kako ovo ime kaže. Ima mnogo veze i to naravno... Mirne samo bazenje. Da, to na ovom nivou na kojem se mi nalazimo ima dosta uticaja. Znači da li je voda teška, da li je lagana. Naprimjer, na našoj Adi Ciganli je, mi kaši kažemo, voda lagana, ali nekom to odgovara, nekom ne. Negde su staze napravljene tako da, ne znam, u Portugalu gde često se održava Evropsko prvenstvo, uglavnom duva mnogo snažan bočni vetar, što naravno ima uticaja. Sad ima uticaja da li je nekome staza malo zaklonjenija. I mi sad, pošto su to uglavnom jedne te iste staze na kojima se takmičimo, upoznati smo sa takvim stvarima, ali prosto kada dođemo do tog finala, nas je devetoro u finalnoj trci i svakoj svoj stazi i to nam je što nam je. Znači svima su jednaki uslovi. Da, evo malo pre kada smo, to jest kada su gledaci, kada smo prikazivali one fotografije, to je nedavno bilo slikanje za jedan časopis uz naslov Žene su jače pol. Da li negde kada posmatraš sve žene oko sebe, mislim na obaveze, mislim na spremnost da se žrtvuju za neke ciljeve, da li zaista možeš da kažeš, ne bukvalno, jeli fizički, ali da žene negde zaista polako preuzimaju primat i ulaze, mislim, evo vas, i u vojsci, imamo žene pukovnike danas u Srbiji, a u sportu već to ne treba trošiti reći. Pa dobro, da, pošto se tiče nas kajakašica, može se reći i fizički jače od nekih možda prosječnih muškaraca. Šalim se, ali ajde, u svakoj šali ima malo istine. I pomalo šale, jel? Pa ne, svakako su žene dosta samostalne i stvarno mislim da se tu onako može povući čak i neka crta jednakosti. Normalno, ja prvo ne potenciram to da se sad mi izjednačavamo. Zna se nekako šta su ženski poslovi, a ipak su žene, ajde, slabiji pol, malo treba muškarci da ih zaštite, ali u današnje vreme imamo raznih slučajeva, tako da znači, žena bude onako stub porodice ili da, ne znam, ona je financijski jača pa zarađuje, a da muž vodi brigu o kući. Tako da, što se mene tiče, sve to normalno i u redu. No dobro, ti umutiš neku kajganicu, odeš do teretane, digneš stotinjak puta 150-200 kila, onda odeš 6 sati treniraš, vratiš se opet nešto, pospiriš u kući. Da. Moram da primetim, je li to vereničke prstenje? Jeste. A pa kada smo se videli, pre ne znam koliko je već meseci bilo, čini mi se da je tada tvoj verenik bio dečko, ili tako? Nije, već je bio verenik, ali nemoj sada da napravim problem, možda sam zaboravila da stavim. Ne, zato što uglavnom, ne, to i ispada problem, jer kada veslam, ja uglavnom ne nosim nakit, nosim samo lančić koji mi je majka poklonila i nosim prsten i par minđušica i to je to. Razumljivo je, može ipak i da seče malo. Pa da, imamo mi te gripove koje lepimo na vesla i onda ne volim to često da menjam, a normalno prstenom mogu da izgrebem i sad moj mama kaže stvarenik da su to neki izgovori. Nije, zaista je to tako. Da, ne mogu da znam kako izglede kada čovjek uzme vesla, ali u svakom slučaju verujem da je lakše kada su prste slobodni. Da li i dalje imaš problem sa paukovima? To sam negde video, pročitao, čuo i bilo mi je čudno. Čekaj bre, žena se ne plaši ničega, izgleda kao avion. Kao stena je i sad pauk. Ne, meni ljudi ne veruju jer to je stvarno fobija. Jer ja se ne bojim ni žaba, ni zmija, ni nikakvih buba. Stvarno ništa mi to nije, ne predstavljam nikakav problem. Ali paukovi i to ovi onako kućevni, onako i dalje su mi veliki problem. Znači oni mali... Ali radim na tome. Da, oni mali sa sitnom glavicom, a velikim pipcima, ili tako? Da, dobro, to je, svako negde ima neku fobiju. Da se vratimo na kajak, da li se polako dešava masovnije učlanjenje dečaka, devojčica? Naravno, što je pričamo o devojčicama,
Dakle, da li dobija na popularizaciji s obzirom da je još uvek kajak što se tiče medija daleko od one prisutnosti koja bi ozbiljno mogla da napravi neki medijski bum i da kao recimo svojevremeno Ana, Jelena i Novak koji su to učinili za tenis. Iako mi imamo ovde rezultate, ali u medijima to nije to. Pa imamo, da, nezasluženo ne zauzima svoje mesto koje mu pripada zapravo rezultatima i vratili smo se sa olimpijskom medaljom i sa raznim evropskim svetskim medaljama, ali nekako i dalje to ljudima nije dovoljno zvučno ili poznato, jer se i dalje dešava da pitaju, kao vide po građi da se bavim nekim sportom, ali pitaju a koji je sport u pitanju. Što nekako po meni je nedopustivo, ali za to su apsolutno mediji krivi, zato što ne promovišu dovoljno naše sportiste koji postižu izvanredne rezultate. I da, volela bih da mogu da kažem da je to donelo neku masovnost kod dece. Ima interesovanja, ali ja mislim da je jednako kao što je bilo i prethodnih godina. Znači, to je veoma mali broj i, nažalost, je to tako. Ali nije to ni čudno, obzirom da mi u Srbiji stvarno nemamo ni jednu kajakašku stazu. Da, to su klubovi, staze. Da, i Nikolina i Olivera su vesele na kanalu i tamo su deca i dalje ta na kanalu istom, koji je redovno zarastao u drezgi i travi. Isto je situacija i kod nas na našem rukavcu u Novom Sadu, koji se zove Šodraš na Ribarskom poluostrovu. Ali to ništa ni ne čudi što decu ne privlači toliko, odnosno roditelje da decu upišu. Obzirom da je to naš taj klub u kojem ja treniram, u kojem sam izrasla i stasala u vrhunskog takmičara, mi nemamo najosnovnije stvari. Nemamo slačionice, nemamo toalet, znači nema vode, jedino što ima je struje, tako da ne moramo u svetu da treniramo kao u nekom kamenom dobu. Ali, mislim, opet i to je dokaz da se i iz takvih situacija mogu napraviti rezultati stvarno kad je čovek uporan i kad ima volja, ali opet koliko je nekih talenata možda otpalo baš iz tih nemogućnosti i nedostatak. Da, da, jezivo to negde zvuči. Što se tiče klubova, koliko ih u Srbiji uopšte ima? Negde je to manje poznato, mislim ovako ugrubo rečeno, jer znam da dosta gradova uopšte sa kajakom nema nikakve veze, niti mogućnosti. Da, da, da. Pa to uglavnom su klubovi u Srbiji, se nalaze u Vojvodini i tu okolo Beograda. Sad slagaću, nisam maksimalno baš sigurna, ali mislim da ima nekih 20 ili 20 i nešto klubova. Ali od tih klubova svega, recimo, 3 da rade onako zadovoljavajuće i da imaju dobre takmičare i uslove, odnosno to nisu neki vanserijski uslovi, to su samo pristojni uslovi, znači sa vodom, strujom i sa dobrom opremom. I svećama za svaki slučaj. Da, a ovi ostali su stvarno onako tragično. Da, ja pokušam, naravno, to bi trebalo na mnogo višem nivou da se ukaže, ja ne znam zašto je neki neki trećerazredni fudbaler koji trči za loptom sa dve leve noge. Zašto na godišnjem nivou zaradi više od svih kajakaša u Srbiji zajedno koji su vrhunski sportisti? Nije mi jasno i mislim da bi imalo prostora se ta sredstva malo bolje i pravednije rasporede. Postoje li stipendije? Dakle, postoje li taj neki način koji, da kažem, pomaže i što se tiče, ne znam, i opreme i opšte putovanja, na koji način ti dosta putuješ? Dakle, to sve košta. Kako se sve to zatvara? Ajde sad da si ti neko koji je ipak olimpijac, pa je to drugačije. Ali neki pristojan takmičar sa 17-18 godina koja ima potencijala, recimo, devojka, kako ona može da ispliva da ode u Portugal, da ovamo, da onamo? Pa to je jako teško. Jako teško, zato što osim ajde što je konkurencija jaka, mi dobijamo stipendiju od Ministarstva sporta, ali to je svega nas 15 kajakaša. A za neku pravu, jaku reprezentaciju koja je moćna i koja će sa svakog takmičenja vraćati okiće na medaljama, potrebno je ipak dosta više. Nas 15-oro funkcioniše odlično. Imamo i grupne posade, čamce, isto i u muškoj konkurenciji. Mi smo, što se tog dela tiče, zadovoljni. Ali opet, ponavljam, to smo mi iz našeg kajakaškog sporta i mi smo zadovoljni sad uopšte time što smo u mogućnosti da odamo na pripreme, pošto ranijih godina to nama nije bilo omogućeno. Prosto nismo imali nikakve uslove. I dok su naši konkurenti na veslačkim pripremama po belom svetu svuda, kao što smo mi sada u Turskoj, mi smo
lomili led tamo po Šodrošu, po Dunavu, da bismo mogli uopšte da sednemo u čamac i veslamo. Sad, koliko je to rizično, normalno ili ne, nek ljudi procene sami. Dobro, ledolomci su dobro plaćeni po satu, je to malo i da kažem crnog humora, tako da bar ste zaradili. Da. Da se malo vratimo na neke stvari koje se možda, ajde kažem, malo više lično tiču tebe, s obzirom da ja stvarno mislim da si ti neko koga treba mnogo više promovisati zbog milion stvari. Koliko zaista stižeš od tempa koji jeste ubitačan? 3 treninga dnevno, samo 3 puta se svući, presvući, ući u vodu, zagrejati i tako dalje. Koliko zaista stižeš kao mlada osoba da negde realno organizuješ život, da postigneš sve, naravno, sve traži vreme, ne znam, i verenik i ti moraš posebnu ishranu da imaš, to ili košta ili traži vreme, ili jedno i drugo. Da. Dakle, koliko je teško da organizuješ ti svaki svoj dan? Pa, meni to nekako sve deluje normalno, zato što sam se ja s tim pomirila. Ne, mislim, deluje mi normalan način mog života. Prosto to je moja odluka. Želim da napravim rezultat. Ako želim da dođem do tog rezultata, moram da radim to, to i to. Znači, nema švrćkanja, moram da čuvam energiju. Ako želim da uspem, to je ta cena. I zbog toga meni to nije ništa strašno. Ali, na primjer, kada se vratim sa pripremama, redovno mama kuka nadamnom kao joj, koliko ti treniraš. Ali meni stvarno to ne predstavlja problem, zato što to je prosto moja odluka. I jesam ja svesna da to nije svakodnevnica svakog čoveka ili velike većine, ali zbog toga sam ja sportistkinja. Apsolutno. Da se malo vratimo i na neku osnovnu priču. Sada razmišljam kada neko gleda i kaže kajak, veslanje. Često, pa evo i kolege ovde, nešto smo pričali, kajakašica, ona veslačica. Aha, super, ona lepa veslačica. Sad, to veslanje, kajak, dakle, koje su neke bazne razlike kada pričamo o kajaku i uopšte svim disciplinama drugim? Pa, znate kako, razlika je velika. U principu, povezanost između veslanja i kajaka je kao između rukometa i fudbala, znači lopta, kao što je njima čamac i nama je čamac i voda. Jedino to, zato što kajak je uzan čamac koji je jako dugačak i veoma nestabilan i naše veslo je odvojeno iz jednog komada sa 2 lopatice i tako se krećemo i idemo unapred, koja je onako velika razlika između veslanja koji se kreću u njihovom skifu unazad. I takođe u stazama, njihove takmičarske staze su na 2 km, a naš imamo i sprint od 200 metara, 500, 1000 i maratonske neke distance, ali to su onako glavne razlike. Tako da veoma su primetne i uočljive i zato se mnogi kajakaši bune redovno kada mene neko ili njih naziva veslačima, ali prosto meni je stvarno sve jedno, samo nek nekome uđe u glavu da eto postoji taj sport i ako će to biti neki podsjetnik, aha, neka lepa veslačica i ode da pogleda ko i šta je i upozna se s tim sportom, ja sam zadovoljna. Dobro, sa jedne strane jeste poražavajuće to da moramo da pričamo sa nekim ko je vrhunski reprezentativac, da pričamo i dalje, ok, kajak, veslanje, ali to je činjenica, to je realnost. Dakle, možemo da se, jeli, da kažemo, pravimo ludi da svi se znamo, ali činjenica je da i dalje velika većina ljudi to ne razlikuje. Negde je teško, ajde, izvlačiti neke pouke i poruke, ali na osnovu svega što sam ja bar danas čuo, nekako se nameće. Traži se brza zarada, brzi novac, traži se zanimanje koje ne iziskuje mnogo vremena i truda. Tako se biraju i sportovi, pa ne znam, obično roditelji ako razmišljaju o ženskoj deci, odbojka je, ne znam, laganija, tu se neće, ne znam, povrediti, a neće ni toliko trenirati. Verujem, te devojčice koje negde počinju, ti si mi ipak neki, ajde ako ne kažemo idol, ali u svakom slučaju uzor u sportskom smislu. Odakle više izvlačiš i nalaziš neke rečenice i priče da ih motivišeš? Jer znamo svi šta znači po košavi trenirati, ne znam, 2 sata u mutnoj vodi u čamcu koji je star ne znam koliko. Pa da, nije toliko više ni potrebno nešto pričati. Ja sam uvek više za to da se delima mnogo više pokaže. I time što ja, iako pada kiša, iako je neko vreme loše, duva vetar, hladno je, ovako je onako vreme, ipak uzmem taj čamac, odem, sednem, izveslam. I mislim da je primer uopšte i ta upornost i odlučnost i volja upravo ono što mladi ljudi mogu da prepoznaju. Bar oni koji su delom onako načeti da to prihvate, da se kod njih onako to ipak primi.
Ako ništa drugo da kažemo, vrlo verovatno ne pamtiš kad si poslednji put da te ne ureknem bila bolesna. Ako ništa drugo, izrastete u da. Zdrave ljude. Jeste. Pa to je inače karakteristika. Ja sam primijetila stvarno kod sportista. Naš sport se zapravo zasniva na tome da smo mi stalno u velikom zamoru, stalno su velike kilometraže u pitanju ili sprintevi puno energetske potrošnje i desi se nekada da se nama malo imunitet poljulja. Ali sam, kažem, primijetila kod sportista ipak je to jak organizam. Kada se nekoliko dana, dva do tri, onda malo primirimo, zdravlje se povrati i sve bude odlično. Da, eto ja bih s tobom zaista mogao da komentarišem ovde satima i da pričam o tome zašto nije i kako nije, ali eto, nažalost nije. Nije kajak na mesto na kojem bi trebalo da bude. Mislim da ima prostora još mnogo i medijski i financijski da se to unapređuje. Meni je stvarno zadovoljstvo što si danas došla i zadovoljstvo što zaista jesi neko koji je primer i lepote i upornosti i zdravlja i sve nekako na jednom mestu i eto da kažem poruka, ja ću tebi da dozvolim, poruka za verenika da uskoro kad se jeli malo povučeš, da napraviš neki svoj četverac sa troje dece. Hvala puno na lepim željama. Pa da se tako širi, ako ništa drugo prenosiš na svoju decu. Hvala ti eto još jednom i Bože zdravlje, naravno, kada god ima nekih povoda što se mene tiče, uvek si dobrodošla. Vrlo rado. Pravimo malu muzičku pauzu, nakon toga malo i noviteti, dakle malo se odmorite od mene, pa se vraćamo u studiju i nastavljamo sa emisijom.